Danas u ovoj jutarnjem programu KCN Istok televizije u nastavku sa gostima iz sveta sporta. Doduše, ja sam najavio već da će u studiju biti ekskluzivni gosti. Ljubiša Sivić, jedan od najboljih sportista Smedereva ikada, prvak Evrope u amaterskom boksu, interkontinentalni prvak sveta u profesionalnom boksu, je konačno sa nama u studiju, ne zbog toga što nismo želili, već zbog toga što se nismo našli u tim trenucima, jer čovjek ima mnogo obaveza. Vidjet ćemo poslije i koje su to obaveze, ali pre svega jeste rad u boksnom klubu Smederevac. Ljubiša Sivić je nama u studiju, konačno, dobro jutro, dobrodošli. Zdravo, pozdrav svim gledalcima. Da, to ono što je najvažnije, da konačno pričamo o nekim lepim, pametnim stvarima. Ima mnogo tema, Ljubiša, o kojima bi trebalo. A nadam se da će imati još. Da, naravno, od lepih trenutka. Ovo je samo početak. I Klara Ribak, koja je na jednom veoma poznatom turniru Zlatna čivija u Šapcu imala meč sa Kristinom Marković iz Smederevskog kluba, što dokazuje koliko je smederevski boks i ženski boks opet vrlo kvalitetan. Zdrava konkurencija. Tako, i savladala Kristinu Marković, zato je bila diskvalifikacija, ali si bila bolja. To je činjenica, to se vidi iz toga. Ja ti čestitam na tome, Klara. Hvala puno. Evo, posle pobede na Đino Miletić i ponovo još jedan derbi meč, tako? Pa da. Iz ovoga vidimo da si imala baš onako višak volje, energije i kvaliteta, i to je dobro. Ono što mene posebno raduje jeste što je Ljubiša rekao da su Smederevke u ovom slučaju bile u toj borbi za najvažniji, najkvalitetniji meč, tako? Ti si bila bolja. Pa jesam. Imamo i pokrivanje, vidjet ćemo kako je to izgledalo u Šapcu, upravo u onim trenucima vidimo kako to izgleda na ringu. Ono što je činjenica da ti napreduješ iz dana u dan, iz nedelje u nedelju, pred prvenstvo Srbije koje je 14. od 12. do 14. decembra, i to je nešto što je najvažnije, tako? Pa da, trenutno mi je za sad to cilj da pobedim na državnom prvenstvu koje je 14. decembra, pa se trenutno spremam, da kažem, ovo su mi sve mečevi, da kažem, uslov za dalji napredak na državnom prvenstvu. Meni je drago da ti imaš te ambicije i da Smederevo, ja sam rekao, Ljubiša, ti nekad je Smederevo bilo grad boksa i dalje, u svakom pogledu. Ono što me raduje je da ima mnogo kvalitetnih bokserki. To je nešto nevjerovatno. Krenula je sa malom Ninom Pavlović, pa onda i Kristina, i ti, i Ivica Ogarević, i tako dalje. Mnogo kvalitetnih mladih nada. Mislim da ima mesta za sve. Samo treba naći kategoriju, pravi uzrast i nekako naći pravi model. Tako je? Pa jeste. Kristina, Ljubica, ja smo, da kažem, ista kategorija, tako da... Samo morate da nađe, neko mora da ide gore, neko dole, tako? Kao i uvek. Kao i uvek, tako je bilo i kad je Ljubiša boksao. Ljubiša, evo, ono što želim tebe da pitam, jeste da pratimo na društvenim mrežama sve aktivnosti tih nekadašnjih majstora boksa, počeo od Mirka Puzovića, tebe, Miodraga Perunovića, svih ostalih. Okupljate se vrlo često. Jest, i baš danas. Da, danas imate ne. Danas imamo baš to okupljanje, znači ona ekipa koja je 78. Babs, ja sam tada imao 15 godina, ali se sećam, gledao sam baš to na TV-u i to mi je dalo postavio da počnem da treniram i od te 78. godine. Tako da danas idemo, ja idem tamo isto kao jedini, za sada još prvak Evrope i Srbije. Imamo često ta druženja i stvarno je lepo. Jeste, i evo nedavno je i Miodrag Perunović objavio onaj fantastičan meč u finalu prvenstva Jugoslavije tada, u Splitu, 1981. godine. Sa Danilom Jovanovićem, s tom dobrim bokserom, stvarno bio meč, ne ja se i dan danas pamtim taj meč. Da, nevjerovatno dobar meč, i ti ste bokser, tako? Da, da. To je, tad si bio protiv hrvatskog takmičara Barkovića iz Pula, on ti je bio večiti protivnik. Da, da, da. Ali dobro, tada me je pobedio 81. onda ja krećem od 82. godine, tako da sam ga stalno pobeđivao posle. To je bio i Dobrašinović, tako? Jeste, Dobrašinović, Vučić Dobrašinović, Vukašin Dobrašinović,
Musić, stvarno je bilo mnogo, mnogo dobri. Kasnije Krišto, bilo je dobri bokser. Nekada je prvenstvo Jugoslavije bilo jednako kvalitetno kao i prvenstvo Evrope. Pa da, tako kažu ljudi. Eto, ja sam imao tu čast da sam bio 7 puta uzastopni prvak bivše SFRJ, pa sam otišao u vojsko, vratio se i bio sam još 2 puta, što je rekord. Znači 9 puta i to mi je baš drago. U sve to, dakle, bio si mlad za taj BAPS 1978. godine. Da, 15 godina sam imao. Nakon toga si bio učesnik olimpijade u Los Angelesu, tako? Da, prvo je bila Moskva, 80. Pošto sam bio mlad, onda nisam tada mogao da učestvujem i bio sam učesnik 84. u Los Angelesu. To je bila ta generacija. To vreme kada si bio napun u stranu. Da, jest. Pa i kasnije, dobro, posle dolazi 88. Seul. Jesi bio u Seulu? Jesam. Znači 2 puta si bio učesnik olimpijskih igara. Pa sam trebao i 3. put. Barcelona, znate da su onda bile sankcije, rat, tako da mi smo bili na pripremu, ali nismo učestvali. Boks nije učestvao. Da, bilo je izuzetno napeto tada, ali dobro, učesnik 2 olimpijade, interkontinentalni prvak sveta u profesionalnoj boksu. Jeste, 2 puta. To smo pratili i u Smederevu bio jedan meč. Bilo je više od Smedereva, dobro, ali sam tu titulu osvojio protiv Sikurelje, Argentinca, prvo, 95. godine. Tako je. I mnogo mečeva. Dakle, ono što je tvoj plan, to smo čuli, da boksinski klub Smederevac ima svog olimpijskog kandidata. Jeste, to nam je neki cilj za Pariz 2024. godine. To je znači za nekih 2 godine. Ja mislim da će Klara još tada stasati baš u pravu takmičarku. Stvarno sluša dobro sve što se dogovorimo uradi, tako da se nadam da će biti dobro na olimpijadi. Proći će bolje nego ja. Da. Ja bih volao. Klara, evo, čula si šta tvoj trener misli na tome kakve su tvoje ambicije. Taj olimpijski ciklus tek počinje. Pa da, imam, da kažem, iste ciljeve kao i moj trener i jednostavno potrudit ću se da napredujem sve više iz dana u dan. Naravno, za to mi je potrebna pre svega volja trenera, pre svega i mene. Ono što ja znam, ljubiše da se vredno radi u boksu klubu Smederevac, vi imate dva mesta gde trenirate, tako? Da. Na sportskom centru, na stadionu, i još jedno mesto novo. Hotel Car, kod Zvezdana, koga ovom prilikom pozdravljam puno, ali zbog COVID-a malo smo tamo izostali s tim treninzima, tamo imamo, što je najviše potrebno za boks, imamo ring, da. To je najvažnije. Ali se nadam da ćemo ponovo krenuti tamo. Tako da ćemo imati ring i imat će Klara za spremanje, baš sve. Sve što treba. Zvezdan Romanović je, naravno, on jeste predsjednik Fudbalskog saveza za... Ali voli boks. Ali voli boks, da. Kao i svi Smederevci. Da. Smederevci vole boks, Smederevo je grad boksa i to je ono što uvek je bio i meni je drago da ima toliko klubova koji rade. Smederevac u svakom slučaju prednjači tu uz tebe i Milan Rečković, je li tako? Jest. Karlo Ribak. Milanče Rečković. Milanče, da. Da, Karlo Ribak. Ima tu pomaže nam Arsa. Goran Arsić, on se priključio. Da, mnogo, stvarno, on je baš Klari dosta pomogao. Što tiče sparinga i tako. Radimo, sve je na visokom nivou. Nevjerojatno koliko je sad taj ženski boks u ekspanziji, vidimo da je i, ali lepo si rekao da si ti i dalje jedini Srbin koji je prvak Evrope, ne aktualno, prvak Evrope iz 1985. godine, Budimpešte, gledali smo i to prvenstvo i tako dalje. Dakle, muški boks mora da pretrpi neke izmene da bi bio jednako uspešan kao i ženski, tako? Pa da ti kažem nešto, ja sam stvarno bio skeptičan što se tiče tog ženskog boksa. I malo me Klara razuverila u to, sad sam, eto, stvarno, kako smo počeli, ja nikada nisam naš, i stvarno sam bio skeptičan. Međutim, dobro je to stvar. Pokazalo se da su devojke nekako... Da, srčanije od pojedinih muškaraca. Sigurno, to sam baš, evo, ubeđen.
za ovih par godina koliko mi radimo i šta da je to tako. Dobro, to je lepo. Lepo je da eto, imamo i ovako, ajde kažemo, Ljubiša, jedno razoveravanje. Ja sam isto bio skeptičan na početku, pre nekoliko godina, ne u vezi sa njom, nego uopšte sa ženskim boksom. Međutim, kad smo videli kako to napreduje i koliko je to dobro, eto, vidimo da je to sjajno. Klara, ja ti želim da uz Ljubišu i trenere i tatu i Milančeta Reičkovića, da napredujete lepo i zarstvu i da imaš taj pun olimpijski ciklus, pa da onda pričamo i o odlasku na olimpijadu, da ti on bude u uglu ponovo. Jeste, ali tek očekujemo posle te olimpijade, bez obzira kako ona bude prošla, to je veliko jedno iskustvo za nju, tako da od nje očekujemo tek posle olimpijade pravi uspeh, ni najveći uspeh, barem ja, što imam nešto za crtu. Da, to je lepo. Znači, to je taj put koji bi trebalo da imate, ali ja sam siguran da će to biti potpuno okej. Ljubiša, drago mi smo se vidjeli u studiju ponovo. I meni, baš se nismo dugo vidjeli. Dugo se nismo vidjeli. Možda bi se vratio malo samo unazad za ovaj meč što se tiče ovog meča. U Šapcu, da. U Šapcu, da. Ova devojka što je imala taj ispad, mislim, to jeste bilo u zanosu borbe, mada je već gong označio kraj borbe, ona je udarila, tako Klara? Da. Posle gonga. I normalno da je diskvalifikacija došla, ali ona bi, Klara bi pobedila bez obzira. Stvarno je bila svaku rundu bolje. Nego što sam teo da kažem, to je vaspitanje trenera, a ne takmičara. Ja nikada to ne bi Klara uradio ili bilo koji moj takmičar. Ja sam siguran u to. Znači, to je vaspitanje trenera. Trener je trebao drugačije to da odreaguje, da joj kaže šta i kako, a ne ovako kako se desi. Dobro, to apsolutno i vi ste imali pravo to da kažete, to je lepo. Dobro, njen otac je došao posle, pružio je ruku, gledaj, rekao da je bila bolja i sve to. To je trebao trener da uradi. To je trebao trener da uradi, da dođe, da se izvine, da kaže da je bila greška, da ovo ono nešto, da čisto da, ali dobro. Idemo dalje, vidjet ćemo na prvenstvu Srbije ćemo vidjeti ko je bolja, tako? Pa, normalna stvar. Ring je tu, pa, ali mi je drago da postoji sad jedan... Pa dobro, to je zdrava konkurencija, treba uvek da bude. Upravo to. Pa ćemo da vidimo ko će biti bolji. Normalno. Jedno čekam da vidimo to i kažem, evo posle dugo godina iščekujemo te bokserske mečeve, baš zbog ovih devojaka koje su sjajne i koje boksaju odlično i trenera koji se trude, ali tako? Normalno. Nastavite da radite tako. Važi, hoću, hvala. Hvala, pozdravite Puzovića i Perunovića. I on je tebe pozdravio puno. Baš danas ćemo se videti i dogovorit ćemo se za gostovanje. Kad dođe Puza, obavez da bude kod nas u studiju, to je legenda boksa, koji je osvajao 5 ili 6. Sve je osvojio. Zlatnu rukavicu. Sve što je moguće, on je osvojio. Sve medalje osvojio. Tako je. Zajedno sa Ljubišom Simićem i ostalim majstorom ringa, Perunovićem i ostalima, Vujkovićem. Ristić, Čirović. One zlatne generacije srpske. Bab 78. Tako je, iz tog boksa. Hvala vam što ste bili, Klara, čujemo se za ovim vestima posle prvenstva Srbije koje se održava, tako u Beogradu? Ne, u Zrenjaninu. U Zrenjaninu od 12. do 14. Od 14. do 18. Od 14. do 18. E, to je definitivno termin. 14. Pa se nadamo sa medaljom zlatnom da dođemo ovde i da budemo tvoji gosti. Normalno. Ljubiša Simić, popularni Binja, znate, već prvak Evrope, dvostoki interkontinent i prvak sveta, dvostoki učesnik olimpijskih igara i njegov polen, Klara Ribak, koja se nalazi u olimpijskom ciklusu i kandidat za prvaka Srbije u ženskom boksu. Hvala vam mnogo na gostovanje, bilo mi je drago da smo se videli. Hvala i vama.